Rođena sam u Starom Licu, u Južnom Banatu, to je jedno malo selo. Živjela i rasla u jednoj siromašnoj porodici. Otac je sam radio, bio je mašin bravar, a majka je bila domaćica. Imam stariju sestru koja je starija od mene 5 godina. Međutim, moram da kažem da je naša familija bila jako mnogobrojna, jer moja majka je imala 8 sestara i 1 brata. I svaka od mojih tetaka je imala 2 ili 3 dece. Možete li zamisliti koji je to broj dece se okupio u bakinom dvorištu kad smo se svi tu skupili? To je bilo jako puno dece i zato kažem da je moje detinjstvo bilo divno, pre svega što sam imala jako puno mogućnosti da se igram, još pogotovo kad su se skupila deca iz komšiluka, pa to je bilo pa skoro ceo razred. Tu je bilo igranja i sa loptom i sa krpenim lutkama i žmurke i svega. Malte ne čitav dan dok nismo pošli u školu, to je igra trajala. Kasnije, kad smo već pošli u školu, jer svako imao nekih svojih obaveza, opet smo se okupljali. Pogotovo moram da naglasim i to da je moj deda svirao cimbal, moj ujak je svirao violinu, brat od tetke harmoniku, druga braća od tetke, jedan svirao gitaru, a jedan je svirao kontrabas. Zbog čega sam ovo ispričala? Ispričala sam zbog toga što posle svih težih radova, pošto se baba i deda bavili poljoprivredom, posle svih težih radova dolazili smo kući i ono što je bilo lepo, lepo je bilo to druženje. Odma je bilo muzike, igre, plesa i zaboravilo se ono što se teško radilo. Svi su se tu okupljali i nisu samo tu stariji igrali, igrale su se tu okretne igre, čardaši, valceri, tu su i deca naučila da igraju, tako da su i deca učestvovali u svemu tome. Slikarka Rozalija Markov, rođena je 1956. godine, živi i radi u Aracu, selu pored Zrenjanina. Slikarstvom je počela da se bavi 1985. godine, a član Galerije naivne umetnosti u Kovačici postala je 1999. godine. Galerija naivne umetnosti u Kovačici u svom fondu posjeduje 15 njenih predivnih originalnih ulja na platnu. Slike Rozalije Markov krase sve muzeje naivne umetnosti kako u našoj zemlji, tako i u svetu. Izlagala je na svim kontinentima, a dobitnik je mnogih svetskih vrednih priznanja za svoju umetnost. Trenutno u galeriji imamo izložbu ove slikarke, to je 36. po redu njena samostalna izložba, a kao treća je organizovana u njenoj matičnoj kući u Galeriji naivne umetnosti u Kovačici. Ja sam član Galerije naivne umetnosti u Kovačici postala 99. godine. Međutim, prethodno sam imala 2 samostalne izložbe, 95. godine i imala sam 97. godine. 95. godine, ovo moram da naglasim, sa te prve izložbe već su izabrane 2 slike za bijenale za Muzej naivne umetnosti u Kovačici. Bilo mi je jako drago kad sam bila primljena za člana, mada postoji velika selekcija i odabir autora, naravno, jer svi autori treba da su autentični, znači da bi neko mogao da postane član Galerije naivne umetnosti u Kovačici, mora da bude autentičan, da ne liči na nikog. Svako zna za Galeriju naivne umetnosti u Kovačici. Prema tome, to mi je bila velika, izuzetna čast što sam primljena za člana. Od tog dana pa do danas ja sam aktivni član, učestvujem na svim manifestacijama u toj galeriji, što se tiče i Kovačkog oktobra i Majskog salona i što se tiče svih kolektivnih izložbi u zemlji i inostranstvu, učestvujem sa njima. Mislim da sam izuzetno lepo i primljena.
da su mi izuzetno svi dragi, doduši ja inače po prirodi volim ljude, tako da ja u stvari njih smatram kao jednom svojom porodicom. Rozalija Markov već nekoliko decenija je član Galerije naivne umetnosti u Kovačici. Ona je član postala zahvaljujući upravo svojoj bogatoj imaginaciji i svom daru koji ima ili koji posjeduje u likovnom stvaralaštvu. Ona slika pre svega ulja na platnu. Opredelila se za ovu tehniku zato što ulje na platnu jeste u stvari likovna tehnika koja najviše je prijemčiva za likovnu publiku. U tematskom smislu, opus Rozalije Markov je veoma šarolik. Njen dijapazon interesovanja također je veoma bogat, veoma raznovrstan. Šta ona slika? Slika pre svega žanr scene. Žanr scene koje oslikavaju tradiciju i običaje, odnosno etnos jednog naroda. Međutim, vidimo da je reč sa njenih slika, čita se znači da je reč o tradicijama i običajima, ali posmatrajući same kompozicije, ne možete tačno da prepoznate da li je to etnos slovačkog naciona ili je to etnos mađarskog naciona, pošto je ona po nacionalnoj pripadnosti Mađarica, već jednostavno vidite da je tu prikazana ruralna sredina. Ruralna sredina prikazana je ne u svom obliku veduta, već ona svoje aktere na slici smešta u pejzaže. Smešta ih u pejzaže, znači seoske pejzaže, ali pre svega su to pejzaži Banatske ravnice, tu gde ona živi. Živim na selu, rođena sam na selu, i volim ta velika seoska domaćinstva. Na mojim slikama su često, najčešće zastupljene guske, a inače slikam i kokoške i petlove, naravno, zastupljeni su. Moraju tu da su prisutni tu negde oko tih mojih ljudi, oko te moje dece. Moraju da budu u tom dvorištu, dvorište ne može da bude prazno. Na mojim slikama ima uvek jako puno dece i iz tog razloga što je moja porodica pre svega bila jako velika, jako je bilo puno dece i jednostavno deca mi čine svu radost. Ja svoje dece nemam i mislim da su zbog toga i toliko dece imam na mojim slikama. Zašto kažem da mi je detinjstvo još bilo jako bogato? Pa bogato mi je bilo zato što bili smo uključeni u sve. Tačno je da nisam mogla da sejem žito sa tom velikom kantom. Ali majka mi je privezala jedan, da kažem, jednu maramu i u toj marami je bilo to žito. Tako da sam iz te marame ja u stvari bacala žito. A nije samo to, bilo je tu i košenja žita i kopanja, bilo je tu i skupljenja sejna, bilo je... Sav taj posao kao dete sam shvatila kao neku igru. I nikad mi nijedan posao nije bio težak. Samim tim, već sam stvarala neku odgovornost prema radu. Kasnije, već kad sam odrasla, pošto je baka imala jednu malu kućicu od naboja, zemljani pod, moje obaveze su bile samo da istresem te krpare njene i da pomažem pod. I za nagradu uvek je ostavljala na prozoru, sećam se onih 5 belih velikih dinara. Eto, ja ne znam, možda sam mogla da kupim jedan sladoled, jednu kuglicu, ne mogu da se setim već koji odnos bio tada, ali je znala da nas nagradi i znala je da nam da podstreka da moramo biti odgovorni prema životu, a moramo nešto i uraditi za dobrobit svih. Od 5. do 8. razreda tu sam imala nastavnicu likovnog vaspitanja i ona je primetila moj dar i ona je me čak uključivala u likovne te sekcije i čak me je toliko upućivala, toliko toga mi je htela pokazati. Ona je bila izuzetno talentovana, sećam se njenih hodnika, ona je čitav taj njen hodnik naslikao bajkama.
To su bile pepeljuge, to je bila Snežan sedam patuljaka, to je bila Crvenkapa. Ja sam obožavala da idem u taj deo njenog prostora gdje ona to oslikala. I onda sam došla u kontakt sa temperama. Kasnije već, kad sam naravno trebala da upišem neku srednju školu, roditelji nisu imali finansijskih mogućnosti da me upišu u srednju umetničku u Novom Sadu, jer su bili siromašni, otac je sam radio i tata me upisao u medicinsku školu. U medicinskoj školi nema kontakta sa bojama, znači taj kontakt sa bojama sam izgubila jedno desetak godina. Potreba je verovatno postojala, ali ona je samo potisnuta negde duboko. Prvi kontakt, ponovni kontakt sa bojama bio je na Višoj medicinskoj školi, gde sam trebala u okviru predmeta zdravstvenog vaspitanja da pripremim jedan plakat. A pošto sam ja studirala vanredno, znači u sklopu rada, ja sam išla, putovala autobusom na taj ispit i šta mi je bilo najlakše nego da naslikam plakat i da napravim rolnu i tako da nosim autobus. Sećam se vrlo dobro, alkoholizam sam radila, plakat je bio jako dobar, jer profesori kad su razmotali taj plakat, oni su se toliko divili da jednostavno nisam stigla ni da odgovaram, u stvari nisu mi ni postavili pitanje za ispit. Ja sam tu dobila desetku samo zahvaljujući tom mom plakatu. Davne 93. godine dolazi jedna žena ovde u Ardac i čula je u selu da ja slikam, zove se Danijela, inače živi u Francuskoj, i ona je žena došla da vidi u stvari šta ja radim. Pogledala ona sve moje slike i ona je jednostavno rekla: pa ovo ima koliko god hoćeš, a meni bi trebalo nešto sasvim nešto drugačije. I ona mi je ovako rekla: da li vi možete da mi naslikate dve žene koje nose vodu, a pozadina da bude selo? Ja sam rekla: mogu. Naslikam ja tu sliku, međutim ja u to vreme ja nisam ni znala ni da li to pripada naivi, ni gde to pripada. Došla ona ponovo, naručila 10 slika. Pošto je naručila 10 slika, ja jednostavno sam se prosto zainteresovala u stvari gde ja to pripadam i šta u stvari radim. I te slike sam ja ponela kod jednog našeg zrenjinskog akvareliste, Dragutina Ančića, da mi čisto pomogne i da mi kaže gde se ja u stvari tu nalazim. On je bio vrstan akvarelista, inače doselio se iz Hrvatske. Kasnije sam čula da je on u stvari bio Lackovićev učitelj. Kad je čika Dragutin Ančić pogledao te slike, on je mene samo pitao: mala, da li ti znaš gde se ti nalaziš? Ja kažem: čika Dragutine, ne znam, ali je to naručeno. I vola bi da vi kažete da li je to dobro, da li to nije dobro. I on je meni samo ovako rekao: to je jako dobro. Da li si ti to negde pregledala, da li si ti to imala nešto, odakle, neku enciklopediju? Ja kažem: kakvu? Kaže: ti nemaš nikakvu enciklopediju u najmanjim slikarima. Rekao: ne. Pitao me da sam ja čula za Kovačicu. Čula sam. Koga sam poznavala? Pa ja kažem: ja po imenu znam Halopovu i znam Jonaša Martina. A inače nešto pa Šradovim ne poznajem. I onda on meni rekao: e, ti se tu nalaziš. To je to. I tako i nastavi. Umeđu vremenu, pošto je on bio jako star i bolestan čovek, zamolio je mene da pokušam da mu nađem prostor za njegovu samostalnu izložbu. Ali njega je interesovala samo Savremena galerija ovde u Zrenjaninu. Otišla sam u Savremenu galeriju, direktor je bio Zdravko Mandić, i ja sam lepo predstavila tu čitavu priču, da je čovjek bolestan, da mu je zadnja želja da ima samostalnu izložbu u galeriji. I on mene pita: Zdravko, a šta ćete vi kao zdravstveni radnik u tom svetu umetnosti? Ja kažem: Zdravku, pa Zdravku, ja malo crtam, tamo crtuckam. Pa šta vi tu radite? Pa reku: svašta. Sve moguće tehnike. I on me samo pitao:
Rozalija, da li ja mogu doći da to pogledam? Ja kažem, Zdravko, bila bi vam zahvalna, jer mnogo znači kad neko od slikara dođe, kod onih koji su samo uki, pa nešto kaže, pa da li valja, da li ne valja, da. Nije prošla jednu nedelju, dve dana, dolazi Zdravko kod mene. Ja sam se prvo sam se kao malo uplašila. Sad moram da ustanem iz tog razloga da pokažem kako je to bilo. Svugde ovde su bile poređene, da kažem, kartoni, da kažem, poređeni su bili stakla, puno tih hamera, znači, uglavnom tehnika, papir, karton i tako dalje, akvarela, znači ove vodene boje, pa ne znam, temper i tako dalje, su to bilo poređeno, pa bilo jedno 400 dela, sigurno. A tu u ovom dijelu je okačene su tih deset slika koje je naručila ta gospođa Danijela, koja živi u Francuskoj. I sad Zdravko ulazi, prvo smo se pozdravili, ulazi, on je stavio ruke, on je cijelo vrijeme čutao i samo ovako, gledao, ja sam onako u sebi pomislio, jao Bože, ništa to ne valja, i gledao, ama ništa da progovorim. I kad se okrenuo prema zidu, gledao i okrenuo se prema meni i kaže, dete, ovo ti je svetsko. A sve ovo što sam video, to možda uradi svaki akademski slikar, i bolji i loši. Ovo nastavi i pripreme se za samostalnu izložbu. Pa za mene je to bilo, tada kad je on to rekao, za mene je to bilo možda nestvarno, jer ipak moj svet, ja sam zdravstveni radnik, moj svet je možda malo drugačiji, pa nisam se ja puno kretala u svetu likovnom, pa kako ću, pa šta ću. Međutim, Zdravko je tako divan čovjek bio, da on rekao, ništa, sve ću ja da odradim. To je da slikaš, to je da nađeš sponzore za štampanje kataloga, moje je sve ostalo. Te ljude koje ona slika, ona to veoma promišljeno slika, da bi cela ta kompozicija, celo to platno odisalo na kraju jednom izuzetnom čarolijom, bogatom, raznovrsnom, sa koje se čita, znači, njena razdragana duša, njen razigran senzibilitet. Poput te kompozicije, koja je, kažem tako, razuđena, na kojoj su akteri razmešteni po celoj slici, i njen kolorit je upravo takav, koji on takođe svedoči o njenoj senzitivnosti, odnosno o njenom umetničkom, ne samo umetničkom daru, već kolorit svedoči i o njenom unutrašnjem karakteru. Pa moram da to ispričam, da u mom selu nije bilo slikara koji su bili u tom, da kažem, naivnom pravcu, znači bila sam ja jedina. Nisam možda imala s kim da razmenim svoje mišljenje, svoje znanje, nisam možda mogla neka znanja da dobijam od drugih, ali mislim da mi to nije smetalo, ali ja već sama imam svoj svet. Sama sam već imala svoj svet koji je čekao samo vreme kad ću u stvari doći na videlo. Mnogi su mi pitali da li sam imala uzora, međutim, mogu kažem, baš zbog toga verovatno da nisam, zato što ja nisam blizu Kovačice, nisam blizu Padine, tu gde su svi sami centri i gde ima jako veliki broj skoncentrisanih slikara, naravno naivaca. Tako da kasnije sam ja njih sve upoznala i kasnije sam ja u stvari čak i videla njihove radove. Na slikama se potpisujem u desnom uglu sa punim imenom i prezimenom, a u desnom gornjem uglu slikam dva mala anđela. Neko to kad posmatra, neko primeti kao leptire, neko kao ptice, neko, međutim, to su dva mala anđela. Jedna haljina je crvena, a jedna je plava. Kažu muški i ženski, ja to nisam to tako prihvatila.
Ja perspektivu nisam učila i ne obraćam puno pažnje na slikama što se tiče perspektive. Međutim, ona je u mojoj duši i ja u stvari slikam onako kako osjećam. U pikturalnom smislu njena platna odišu odišu svežinom, znači boje su čulne, jarke, boje prosto opijaju tog posmatrača, odnosno likovnu publiku. Taj intenzitet boja jesu u stvari boje duge. Nisu to boje samo folklora kao što su to boje koje koriste kovačički naivni slikari, već njen kolorit jeste izuzetno raznovrstan. Znači, ta likovna njena artikulacija vezana je kako za običaje, kako znači za tradiciju, sa tematske strane, slikajući pejzaže, slikajući žanr scene ili pak slikajući enterijere. Isto tako, sa njenih kompozicija vidimo jedno izuzetno, veoma precizno slikanje detalja. Taj detalj najviše je prisutan na slikanju rastinja. Kada pogledate recimo njeno drveće, njeno žbunje koje slika, kada vidite njene kućice koje slika na tom platnu, onda tačno možete da primetite sa koliko preciznosti i ljubavlju ona slika upravo taj detalj na svom platnu. Kroz svoje slike u stvari ja pravim zapise, u izgledu recimo svih tih prostorija gde su baba i deda živjeli. Znači, to je bila jedna mala, bela kućica sa zemljanim podom, sa rašiljnim krparama. Nasred te sobe sto stolice, tu je bila jedna zidana peć koja se ložila sa spoljne strane. Tu su se u večernjim satima uglavnom svi okupljali, od komšija, komšinice, muškarci su uglavnom kartali, žene su uglavnom štrikale, pričale su. U početku nije bilo naravno ni struje, pa je bila dovoljna samo ta jedna lampa, ali to im je bilo dovoljno, eto tako, čisto da se druže, možda da pričaju. Tu je bilo i dece skupljeno oko njih sigurno, jer svaki put sam i ja, sećam se, tu prisustvovala i stalno sam tražila od bake da mi pričaju priče. Stalno sam bila oko njih, stalno sam bila željna uvek nečeg novog, uvek nešto drugo da mi ispričaju. Moć zapažanja mi je i onda bila jako velika. Sve sam upijala, sve sam pamtila i mislim da zbog toga mogu tako dobro da naslikam sve ono što je bilo nekad ranije. I želim jednostavno od zuba vremena to da otkinem i da to ostane na jedan način ovekovečeno. Jako često slikam i te interijere, te divne sobice, kako su bile i opremljene. Uglavnom je na sredini sobice bio postavljen sto, oko stola stolice, zatim u jednom delu do prozora uglavnom bio neki ležaj gdje se moglo malo i odmoriti. U samom uglu sobe uglavnom su bile te zidane peći, koje su se isto također ukrašavale, kraj tih peći su se ukrašavale isto kao portura gore na zidu.
U prozorima su imali male zavisice koje su žene ručno radile, koje su imale čak i rub, na donjem i na gornjem rubu cvetiće. Ta peć koja je bila u sredini, uglavnom je imala klupe oko te peći i često puta moja baka čak i nama je deci napravila ležaj, stavila jastuk i tu smo mi u stvari na toj klupi ležali. Tu je bilo najtoplije. A na samoj peći, sećam se vrlo dobro, uvek je bio, da kažem, jedan lonac pun testa, pokriven, koji je tu trebao nad pećkom da ukisne. I od tih testa pravili su se razna peciva za decu, štrudle sa sirom, tako da je odmah bilo i neka priprema to za večeru. Pošto su se uglavnom skupljali u večernjim satima i u večernjim satima su imali najviše vremena za taj odmor. Ovdje u Aracu ljudi se bave uglavnom poljoprivredom. Isto također je poznato aradačko vino, pošto imaju jako puno i vinograda. A ja moram da kažem da slikam i vinograde, a slikam i podrume. Tu se ljudi okupljaju, degustiraju vina, tu su uglavnom i deca. Tu je odmah i muzika, nekad se pojavi neka žena koja malo prigovara kad su muškarci malo duže u podrumu, jer onda će se zapiti, opiti i uglavnom na svakoj slici postoji neko ko će da im kaže e, dosta je bilo, sad možete izaći. Što se tiče likovnih kolonija, vola sam da se odazovem na maltene na sve likovne kolonije. Da li su organizovali muzeji te likovne kolonije, da li galerije, da li privatna lica. Mislim da od početka moga rada do sad bila sam na jednom najmanje 50 likovnih kolonija. Šta u zemlji, šta u inostranstvu. Likovna kolonija za mene u stvari znači mnogo. Ja pre svega volim da idem na te likovne kolonije i zbog tog druženja i zbog upoznavanja novih kolega slikara, zbog razmjene iskustva, zbog možda dodatnih znanja koje bih ja možda stekla, možda u tehnici, možda i mnogo, mnogo toga se može i naučiti kroz to druženje. I jeste da svako slika svoju sliku, ali u suštini kad smo onako zajedno i kad nas neko gleda, imamo utisak da je ceo svet naš. Moje slike nalaze se po muzejima, po galerijama, nalaze se u Muzeju naivne i marginalne umjetnosti u Jagodini, nalaze se u galeriji naivne umjetnosti u Kovačici, nalaze se u galeriji Samorasnikovu u Trebnju, nalaze se u Vareni u galeriji, nalaze se svuda u svetu. U Francuskoj imam slika po galerijama, imam slika u Mađarskoj, imam slika u Bugarskoj. Mislim da i znam tačno imena kolekcionara gdje se u stvari moje slike sve nalaze po čitavom svetu.